Pretposlednje večeri festivala publika je uživala u komadu 39 stepenika u izvođenju Beogradskog pozorišta Boško Buha. Radnja komada je jednostavna. Muškarac pokušava da pomogne ženi, agentu, kontraobaveštajcu. Kada agentkinja biva ubijena, on mora da se bori da spase sebe i istovremeno pokuša da raskrinka grupu stranih špijuna koji žele da se domognu važne državne tajne. Postavit ću se sada u stanje mentalne spremnosti i očistit ću svoj um od svih nepotrebnih spoljašnjih uticaja. To je to, sada sam sve shvatio! Pa sve potrebne informacije su u glavi gospodina Memorije, zato je profesor tu, da izvuče Memoriju iz zemlje! Zoranov Brk za glumca večeri dobio je Goran Jeftić. Pa nije to, prosto po statutu žiri mora nekom jednom članu da to dodeli, ali gledali ste predstavu, ta predstava je krajnji kolektivni čin. Mislim, prosto su neodvojive sve ove uloge, tako da možda treba eto, razmisliti ljudima koji se bave statutom, da kad se dese ovakve predstave koje su na ovaj način i ovoliko kolektivne, da možda ipak može da se napravi presedan i da se Zoranov Brk dodali ansamblu. Ja ne mislim da mora pojedinac da ga dobije, ja inače u pozorištu ne mislim da je individualna stvar, nego kolektivna, ali naročito je ova predstava, dakle, jedan organizam su ovo četvoro ljudi. Tako da se mi svi dobro osjećamo. Naravno su nama ovo malo izmenjene okolnosti, manja scena, naša nenaviknuto sve, ali to publika ni ne oseti, samo što, eto, sad smo malo iscrpljeni, ali dobro nam je bilo, divno nam je bilo na festivalu. Mislim da sve što ima 25 godina tradicije je vrlo značajno i vredno. Ova predstava jeste, videli ste i sami, jedan svevrsni spektakl, tako da i mi uživamo da malo na neki način iznenadimo publiku ovom predstavom, jer uglavnom ljudi ne očekuju, a i nešto slično ne možete da vidite u Srbiji. Tako da, kad ovako nešto dođe stvarno svetski urađeno, onda mi uživamo prosto da publika to doživi na pravi način. Dani Zorana Radmilovića završavaju se večeras kada će žiri saopštiti ko je dobio nagradu festivala za najboljeg glumca, a u čast nagrađenih bit će izveden komad Frenki i Johnny, Narodnog pozorišta iz Beograda, a u režiji Teje Puharić.